Pozdrav svima, dobrodošli na kanal Kuhinja Valentina Mašković. Danas ću pripremati jednu slatku posnu pitu, idealno za badnje veče. Možete i ovako pripremiti, verujte, ukusnija je i lepša od bilo koje baklave. Pitu ću praviti od suvih šljiva i oraha. Pa hajdemo da krenemo sa radom. Ja ovde imam 700 g opranih suvih šljiva. Stavit ću u jednu posudu. U šljive ćete dodati dve pune kašike šećera i ja tu imam još 2 deci obične vode. Polovinu ili 1 deci sipat ću u posudu i na tihoj temperaturi prodistaću šljive da one smekšaju. Kad bude isparila ova voda, dodaću još 1 deci otprilike vode, tako da šljive baš budu onako lepe i mekane. Dok se šljive lagano dinstaju, uzmite jednu posudu u koju sam stavila 300 g, od 250 do 300 g mlevenih oraha. Možete umjesto oraha koristiti i lešnjak ili badem. I to ću dodati 2 kesice vanilinog šećera. Osim vanilinog šećera, u to ću dodati 5 kašika kristal šećera. Sve to promešajte kašikom, sjedinite i ostavite po strani dok se ne izdinstaju šljive. Ono što vam je još potrebno je jedna posuda, jedna šoljica kafena koju ne morate puniti do vrha. Potrebna vam je mineralna voda. Znači ovako otprilike otprazna. Stavit ćete u posudu mineralnu vodu. I isto toliko dodat ćete i ulje. Pošto se ova pita pravi od gotovih kora ili kupljenih kora, treba će vam i pola kilogram gotovih kora. Nakon što je tečnost isparila i šljive su ovako smekšale lepo, možete dodati 1 deci, znači ruma, najobičnijeg ruma, alkohola, i pustiti da još jedno 5 minuta do 10 šljive malo proključaju u rumu. Ako volite da osetite miris i ukus alkohola. Ja neću, ja ću dodati ovako jedan ekstrakt od ruma, ali ću isključiti i dodat ću celu ovu bočicu i onda ćete samo na trenutak uključiti jedno minut do dva da samo malo ispari višak tečnosti. Isključite i sklonite šljive sa vatre da se ovaj fil malo prohladi. Od pakovanja kora odvojit ćete po 4 korice. Sve zavisi od debljine, ako su korice malo punije, onda možete i po 3 kore. Uzet ćete jednu koru, pripremljenu smesu od ulja i mineralne vode, privučit ćete, malo poprskajte koru, preko nje ćete staviti drugu. I četvrtu koru isto vrlo malo poprskajte. Onda ćete uzeti smesu od oraha, šećera i vanilinog šećera. Otprilike vam treba 2 pune kašike za jedan ovako rolat. Nakon što ste posipali orahe, na samoj ivici poređat ćete šljive. Sklopite malo samo sa strane, premažite ivice ovako četkicom i zavit ćete u rolat. Ovako pripremljen rolat ređat ćete u jedan pleh obložen papirom za pečenje.
postupak ćete ponoviti sa svim ostalim paketićima. Ja ovde imam 6 paketića. Znači, ispašće 6 rolata. Nakon što sam ovako zavila rolate, mineralnom vodom i uljem kojim ste kvasili kore, premažite i odozgo, revno uključite na 200 stepeni i kad budete ubacili, kad se bude revna zagrejala, kad budete ubacili ovu pitu, smanjit ćete na 180, peći otprilike jedno 20 minuta na 180, a onda smanjite na 170 i još jedno 10 minuta pečite. Znači, otprilike pola sata, 30 do 35 minuta vam treba da se ova pita ispeče, što normalno sve zavisi od vaše vremena. Trebalo je ravno 30 minuta da se ova hrskava pita sa šljivama i sa orasima ispeče. Možete dodati samo preko šećer u prahu, a možete u šećer u prahu dodati jednu kašičicu cimeta i time posipati prohlađenu pitu. Pošto je pita već prohlađena, ja mogu izvući jedno parče, jedan rolat, da biste vi videli kako izgleda presek ove predivne pite. Ovo je jako lepa i prhka pita. Ja ću izrezati ovako na malo veće parčiće. Izrezat ćemo na pola. Pogledajte, prosto šušti pod rukama. Pogledajte kako izgleda presek ove fantastične pite. Ja se nadam, dragi moji prijatelji, da ćete isprobati ovu pitu, jer za nju nikad nije kasno, pita se jako brzo priprema, treba vam, znači, jedno 20 minuta da pripremite sve sastojke i još pola sata pečenja i već danas doveče imat ćete na svom stolu ovu fantastičnu slatku pitu posnu za badnji večer. To je bilo za danas, dragi moji prijatelji, sa mog kanala, a mi se vidimo u narednom videu sa nekim drugim receptom. Do tada pozdrav svima koji prate moj kanal i normalno jedno veliko ćao, prijatelji!